Ljubavni par Miona Jovanović i Nenad Aleksić šatokom sinoćne žurke na imanju u Šimanovcima uživali su u muzici, džuskali i pevali zajedno kad ih je u jednom momentu prekinuo i prišao Borislav Terzić Terzu vidno emotivan. Naime, kako je kamera mogla da uhvati, ljubavnik realitija i Elita 8 i završio je u suzama, a zatim počeo i da im se izvinjava zbog svojih postupaka i reči iz prošlosti. Pričat ćemo napolju, ti ovdje nisi dobro, ti nisi normalan, rekla mu je Miona, kada je Terca završio na kolenima ispred nje, žao mi je samo zbog vas dvoje. Teške reči, plakao je Terca, a Aleksić je pokušao da ga bar malo uteši, preteške reči. Ali vreme, brate, vreme, zaključio je reper podsjećanje radi. Starleta Sofija Janićević ne prestaje s provokacijama i bezobraznim ponašanjem prema Milisi Veličković, bivšoj verenici aktuelnog učesnica realitija i Elita 8 i Borislava Terzića Terce. Naime, umjesto da se povuče i uživa u novoj vezi s momkom koji očekuje dete s partnerkom koja ga čeka u spoljnom svetu, Sofija bahatim stavom pokušava da ostane u centru pažnje, što joj mnogi zameraju, smatrajući da igra na pogrešnu kartu. Tokom žurke koja se po tradiciji održala sinoć na imanju u Šimanovcima, Janićevićeva se potpuno opustila uz alkohol i muziku. Kako je kamera mogla da usnimi? Posebno ju je ponela pesma i Vero, Nevero i od folk pevačice Derbubamare, koju je pevala s velikim žarom, pesma nikad bolja, uzviknula je Sofija u zanosu, a zatim i zapevala stihove Ja li mogu jednom nedeljno da od nje ukradem te.